Pre dolaska na vlast, jedno od glavnih obećanja Srpske napredne stranke bilo je ukidanje TV pretplate. Međutim, ni nakon 10 godina vladavine naprednjaka to se nije desilo, a ako Skupština Srbije usvoji predlog vlade, neće ni do kraja 2023. jer ćemo i sledeće godine plaćati taksu javnom servisu. Imajući u vidu činjenicu da Radio Televizija Srbije i Radio Televizija Vojvodine obavljaju delatnost koja je od opšteg, odnosno od javnog interesa, a imajući u vidu činjenicu da ne mogu sami da obezbede dovoljno prihoda zato što nisu komercijalne televizije, nego su javni medijski servisi. Pre odlučivanje Skupštine, Odbor za kulturu i informisanje po pravilu odbio je sve amandmane opozicije na dopunu zakona o javnom servisu i pretplati. Ja znam iz iskustva da se ta javna rasprava vodi uglavnom pro forme, da sve ono što ljudi kažu, malo toga se uzme u obzir i malo toga se posle oseti u programu. Pogotovo se ne osete kritičke primedbe na rad javnog servisa, koji u informativnom programu još uvek nije na onom nivou na kome bi trebalo da bude, iako u ovim delovima ostalim programa jeste. One koji bi trebalo da veruju očima RTS-a, pitali smo jesu li spremni da i dalje plaćaju TV pretplatu. I ovako ne gledam javni servis, prema tome ne bi trebalo i ovo plaćam što sad plaćam. Stvarno ne gledam televiziju, tako da izvinjavam se. Ali morat ćete platiti, gledali negudar? Dobro, platit ćemo šta sad. Ne, mislim da je dobro posao gudara na cene. Ja gledam samo turske serije, zbog Turkinja. Nisu zaslužili i ne gledam televiziju, nema šta ni da se vidi, niti da se čuje. S druge strane, Veljanovski kaže da je naš javni servis jedan od najsiromašnijih u Evropi i da mu je potreban veći budžet, ali je isto tako građanima potrebno da on svoj posao radi sasvim drugačije. Dobro je pitanje da li treba povećavati pretplatu ako nije u dovoljnoj meri analizirano i ako nije zauzet pravi stav o tome da li su usluge javnog servisa RTS-a onakve kakve treba da budu po zakonu, ali i kakve treba da budu na osnovu onoga što se zna da je misija javnog servisa. Lider Demokrata smatra da nije sporno da javni servis treba finansirati, ali ne sa ovakvom uređivačkom politikom. To je propagandni program jedne političke figure i političke kaste oko njega. To nije javni servis, to nije servis u interesu građana. Oni ne obaveštavaju građane istinito, blagovremeno i potpuno, kao što Ustav nalaže, nego friziraju stvarnost. Podsjetiću vas rebalansom poslednjim koji smo imali pre samo mesec dana, 720 miliona je bilo obezbeđeno za javne servise, a sada je i uvećano. Za 2023. je planirano 900 miliona. Znači, nije to mala razlika u povećanju budžeta. Zbog lošeg rada onih koji su po zakonu dužni da motre na medije, 50 poslanika opozicije u Narodnoj skupštini podnelo je inicijativu za razrešenje članova Saveta REM-a. Đuro Svilar, Televizija Nova.